Poštovani gledalci, malo čas smo najavili dešavanje kada je u pitanju grad Smederevo i kulturni centar Smederevo, a sada se vraćamo lokalnim temama. U naredne minute u jutarnjem programu posvetit ćemo našem zdravlju. Koliko je zapravo fizička aktivnost neophodno za očuvanje zdravlja? Svetska asocijacija sport 15. oktober proglasila je Međunarodnim danom pešačenja u cilju promocije fizičke aktivnosti. Kampanju je podržala Svetska zdravstvena organizacija, povezujući sa svojom globalnom inicijativom Kretanjem do zdravlja. Međunarodni dan pešačenja 15. oktober obeležit će na možda malo drugačiji način i učenici srednje škole Žikica Damjanović u Palanci. Kako? Saznaćemo od gostiju jutarnjeg programa. Jelena Urošević, nastavnik zdravstvene nege u srednjoj školi Žikica Damjanović i učenica treće godine medicinskog smera u školi Žikica Damjanović, Tanja Radivojević. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošle. Dobro jutro, bolje vas našle. Jelena, evo, tokom čitave godine uključujete se u obeležavanje brojnih datuma kada je u pitanju zdravlje, pa evo, kad kažemo fizička aktivnost, to je na neki način sastavni deo našeg zdravlja i uopšte našeg bitisanja. Pa, fizičkom aktivnošću smatra se svako kretanje. Naše telo je sačinjeno iz skeletne i mišićne muskulature, prirodna potreba našeg organizma jeste kretanje. Današnje društvo uživa u svim blagodetima civilizacije, počev od najranijeg djetinjstva gde su lopte i igrališta deci zamenili tableti, računari, telefoni, odrasli se više ne druže sa svojim prijateljima, već svoje slobodno vreme posvećuju telefonu, društvenim igricama, društvenim mrežama. Sve manje se ljudi kreću. Fizička aktivnost je jako bitna za prevenciju mnogih bolesti. Fizičkom aktivnošću vrši se prevencija mentalnog zdravlja, kako mentalnog zdravlja, tako i hroničnih bolesti, bolesti kardiovaskularnog sistema, endokrinih poremećaja, dijabetes mellitusa tipa 2, vrši se prevencija karcinoma debelog creva, karcinoma dojke, osteoporoze. Na ideju smo došli dosta ranije kroz mnoge časove fizičkog vaspitanja i kroz časove zdravstvenog vaspitanja i sad ovaj 15. oktobar nam je došao kao uvertira da krenemo i pokrenemo se, pa i slogan kampanje, to jest akcije, kreni i pokreni se, učini korak za svoje zdravlje, na taj način što smo organizovali šetnju od Trga heroja, danas nazvanom popularnom Trga fontane, do Kiseljaka i od Kiseljaka do nazad Trga heroja. Šetnju će rukovoditi profesor fizičkog vaspitanja Negovan Baščarević, a ja ću sa učenicima treće godine u okviru časa zdravstvenog vaspitanja sprovesti vršnjačku edukaciju na temu zdravih stilova života. Evo, čuli smo, dakle, malo drugačije, vi ćete šetati umesto sedeti u školi na času i slušati, dakle, praktično ćete učiti o fizičkoj aktivnosti. Da, došli smo na ideju da se malo pokrenemo i kako nam ne bi bilo suvoparno učenje, tako ćemo pokrenuti naše vršnjake da im pokažemo da treba da se krećemo, zato što je to važno za naš organizam, jer kretanje postoji od kada i čovek, samo što mi živimo u 21. veku kada sve zamenjuju neke mašine, tako kretanje zamenjuju automobili i mi hoćemo da prošetamo zajedno sa našim vršnjacima, a jedna grupa će biti u osnovnoj školi Heroj Radmila Šišković i tamo ćemo, kao što je profesorka rekla, imati edukaciju vršnjaka. I mislim da će nam biti zabavno, imat ćemo neke radionice sa osmacima, sedmacima. Nadam se da ćemo se lepo družiti i da će oni dosta toga naučiti od nas. Kada pominješ te edukacije, šta ćete vi njima preneti kao stari drugari? Pretpostavljam ono što vi učite u školi na časovima i onih predmeta koji su vezani baš za zdravlje. Pa mi ćemo im pokazati na neki način zašto je toliko važno kretati se. To je bitno i za metabolizam i za očuvanje neke željene telesne mase, zbog dobrog raspoloženja na kraju krajeva. I pošto mi dosta toga učimo u školi i mi to gledamo na neki drugačiji način, tako da ćemo pokušati da im to prenesemo.
Jelena, evo pomenuli ste, dakle, to je šetnja od centra grada do Kiseljaka i nazad, dakle, učenici vaše škole će biti aktivni tog dana. Da li to znači pozivi svima, svim našim gledaocima da se uključe u ovaj dan pešačenja i da i oni tog dana budu aktivni? Poziv je otvoren za čitavo građanstvo u 11.30 kod Trga Heroja, zapravo Trga Fontane. Dođite i priključite se, učinite korak za svoje zdravlje. Kad govorimo o toj fizičkoj aktivnosti, koliko je zapravo potrebno kretati se u toku dana? Šta kaže nauka? Nauka kaže da je dovoljno 30 minuta umerene šetnje u toku jednog dana i par puta do 2 do 3 puta baviti se nekom kardioaktivnijom fizičkom aktivnošću. Ta umerena šetnja, nekada je možda potrebna i brza šetnja, ali pretpostavljam da hroničnim pacijentima, ono što lekari kažu, ipak umerena šetnja i umerenost u svemu, ne samo u... Pa u zavisnosti od dobi životne, deci je priroda da se više kreću, adolescentima takođe je potrebna veća fizička aktivnost, dok starim i bolesnim ljudima je potrebna umerena, ali kontinuirana i konstantna fizička aktivnost, umesto do posla da se 5 km pređe automobil. Tih 5 km može da se zameni šetnjom koja traje od 15 do 20 minuta. Da zaboravimo i lift. Lift posebno. Tanja, evo, čuli smo uopšte šta je i fizička aktivnost i sve to. Kako tvoji vršnjaci, na koji način, da li oni upražnjavaju fizičke aktivnosti ili ste i vi, evo kao srednjoškolci, vezani i za stolicu i za računar ili ipak ima one fizičke aktivnosti koje je potrebno? Pa to je individualno, ali pošto mi idemo u stručnu školu, mi nemamo vremena da se krećemo, ali računamo fizičku aktivnost i to što odemo do škole i vratimo se. Svakako i udaljenost od škole do centra grada, a potom i do zdravstvenih ustanova gde obavljate i vašu stručnu praksu. Mi smo instalirali aplikaciju na telefonima i zadali smo sebi cilj 10.000 koraka u toku jednog dana. To je sjajno. Jelena, evo, na početku smo rekli da se uključujete u obeležavanje brojnih akcija tokom godine. Evo, Međunarodni dan pešačenja se najavljuje, ali i još neke aktivnosti već ovog vikenda. Već sutra, 13. oktobra, svake druge subote u mesecu, već godinama unazad, Udruženje bubrežnih bolesnika Smederevske Palanke i služba nefrologije na čelu sa primariusom doktorkom Vericom Đorđević obeležava dan donacije i transplantacije organa godinama unazad i ove godine učenici naše škole daće svoj doprinos na taj način što će vršiti kontrolu glikemije, kontrolu pritiska, pomoći će pri popunjavanju donorskih kartica. I znate mnogo o tome, pretpostavljam, učite na časovima? Da. Dakle, spremni ste za sva dešavanja. Znamo i naši gledaoci su imali prilike da vide da ste bili tvoji drugari, vaše kolege su na bili promociji dojenja i uzimate aktivno učešće u svim dešavanjima, ili tako? Pa trudimo se da što više budemo aktivni, trudimo se da, govorim u ime profesora i nastavnika škole, da što potpunije, da napravimo što potpuniji sadržaj za srednjoškolce, da im u što dubljem sećanju ostanu ti srednjoškolski dani, kako srednjoškolski dani, da prosto im stavimo do znanja da je jako bitno aktivno se uključiti u sve sfere života. Tanja, poziv vršnjacima. Da dođu u ponedljak, da vam se pridruži. Ajde, jedan poziv od tebe. Pozivam sve svoje vršnjake da dođu i zajedno korače sa nama do Kiseljaka i nazad, a učenici osnovne škole Heroj Radmila Šiškovića će se družiti sa nama i ja se nadam da će im biti lepo. 10.000 koraka. Koraka, dnevno. Hvala najviše za gostovanje i jutarnjem programu i najavu dešavanja. Hvala vam.